I pozdrav svima i dobrodošli u novi video. Kao što vidite, nisam kući, došao sam da snimim podcast. Kad bude, daću vam link. U međuvremenu desi se situacija i ovi divni ljudi mi daju da snimam ovde. Cima mene Binance, imaju ponovo neki launchpad, pa da vam kažem o čemu se radi i ko hoće da učestvuje. Ono što je dobro kod Binance launchpadova je što generalno ne morate ništa ni da ulažete, nikakve pare. Dakle, ako već na Binance-u imate USDT, odnosno FUSD će vam ovde trebati, ali ne morate ništa da uložite da biste učestvovali i dobili praktično airdrop, pa da vam ispričam o čemu se radi, koji je to airdrop i tako dalje. Dakle, radi se konkretno o ETHENA-FI projektu. Oni pokušavaju da naprave, kripto dolar, što nije lako. Pokušali su mnogi, nije dobro prošlo. Ono što je zanimljivo je da imamo ozbiljne bekere ovog projekta, znači ozbiljne menjačnice i Bybit, i Binance, i OKX, i Deribit. Tu je Arthur Hayes koji je poznat svima u kripto industriji. Imaju dosta veliki TVL, dobar je trenutno yield i odličan broj korisnika. Znači da se napravi neki sintetički dolar koji je vezan opet nekako za ETH. Bez obzira da li ovo uspe, ja se nadam da uspe, ja sam navio i za druge da uspe, jer nama je potrebno nešto da imamo neki stablecoin u kripto sistemu koji nije vezan za dolar. Šta kažem kad kažem nije vezan za dolar? Pa daću vam vrlo jednostavan primer. Sećate se, USDC je najbolje generalno regulisan stablecoin, međutim imali smo DPEG USDC-a kada su malo pukle banke, prošle godine čini mi se da je bilo, i gde smo mi opet i sa tim stablecoinom na milost i nemilost toga gde oni čuvaju novac. Dakle, opet na neki način zavisimo od banaka. Bilo bi jako dobro da neko uspe da napravi stablecoin u kriptu koji će biti potpuno udaljen od tradicionalnog finansijskog sistema. Naprimjer, to je pokušao DAI, međutim i oni previše su se na kraju dana oslonili na USDC, koja je razlika. Ako je deo pokrića USDC-u, koja je opet poenta. Dakle, nije skroz decentralizovan od tradicionalnog sistema i to ETHENA-FI pokušavaju da reše. Sad, vi to ništa ne morate da kupujete, možda probate da koristite kada izađe i tako dalje. Fenomenalni APY, mada ja to mislim da će biti samo na početku. Kada se poveća malo TVL, naravno da će se to smanjiti. Sada, šta tu radi Binance i zašto je tu Binance konkretno bitan? Pa ponovo imaju svoj launch pool. Dakle, na launch poolu na Binance-u možete vidjeti detalje. U suštini, kažem, ako imate BNB već na Binance-u ili ako imate FD USD, možda imate čak i Tether, možete da konvertujete recimo za FD USD i da stavite da vam se malo farma u narednih nekoliko dana. Kada to prođe, vi bukvalno kao airdrop dobijate ove tokene, pa radite posle što hoćete s njima, možete da ih stavite ovamo za APY pa da probate još više da nafarmate. Imate kompletno datume kada dokle traje, naravno treba da imate account na Binance-u i treba da imate KYC registraciju, logično. Imate dole link, dali su mi i neki bonus, tipa ako tradujete više od $10, dobijete i $10 bonus USDT-a, nećete se obogatiti, ali džabe je, a svi vole džabe. Tako da, vrlo lagano, stavit ću vam link i za launchpad konkretno, dakle, može da se stekuje, kao što sam rekao, FD USD ili BNB USD, evo ja ću da ubacim nekih $100, čisto da ga odradimo. On je već kao počeo i trajeće ovde još 2 dana i 12 sati, tako da kad izađe ovaj klip, bit će malo manje vremena, ali opet dovoljno. I kažemo $100, kažemo stake, i to je to. I sada bi trebalo, ja mislim, na nekoliko sati da vam ovde piše koliko vam je stiglo rewarda i sve ostalo, tako da možete to tu detaljno da pratite. Posle toga redeemujete, unstakeujete, ništa niste trošili, a dobijete tokene za džabe. Tako da nije loša stvar, ko želi da proba, dole su mu linkovi. Ako vam se dopao klip, ostavite like i vidimo se u sledećem klipu.